Dobar dan. Uđite, Gavriloviću, sedite. Hvala. I? Je li turneja konačno završena? Ne znam o čemu pričate. Pa po Svetoj Gori. Jeste li se pomolili Bogu i zamolili ga da vam oprosti sve vaše grehe? Ne znam o čemu pričate, bio sam na vojnoj vežbi. A je li tako? 6 dana pod punom opremom, da. Meni je rečeno da obilazite manastire. Po blatu i uglavnom noću, ali dobro, sad je ta moja Golgota završena, tako da možemo da privedemo kraju ove naše pregovore. Slažem se. Pa eto, kad će, ne znam, oboje smo pravnici, ne znam šta mislite, koja bi naknada bila adekvatna u ovom slučaju? Ovakav slučaj praksa još nije zabeležila. Tako je, znači imamo presedan, tako? Tako nekako. Je vi znate da je on ostao bez posla? Stvarno? Stvarno, da, da. Posrnuo je na sred kafane i prosuo celu narudžbinu na neku nadrndanu mušteriju, ja ne znam ko. A jeste li vi njega, Zlatko, videli po vašem povratku sa Golgote? Nisam još, pošto su ga već izbacili, a u stanu ga nisam našao. Verovatno je čovjek otišao u neku narodnu kuhinju da pojede nešto besplatno, šta je. E pa ne verujem. Jeo je sa mnom. Gde je jeo sa mnom? Pa u restoranu. Vodila sam ga na ručak i za vašu informaciju, Zlatko, on se vrlo dobro oporavlja. Je li, u kom smislu to? Pa kad je pošao u toalet, od prve je potrefio vrata. Pa i to je za vas oporavak? Pa jeste za njega. Za mene nije, ali za njega jeste. Prošli put je skrenuo u šank i navaljivo je da služi neke goste, ali ovog puta je sasvim pristojno čitao i na srpskom i na engleskom. A šta čita? I jelovnik i vinsku kartu. Se vi to šegačite sa njegovom nesrećom? A zašto vi tako mislite? Pa zato što čovjek treba da čita knjige, da polaže ispite, a ne da čita jelovnike. Jedan je već položio. Kad? Juče. Zato sam ga i povela na ručak. Ne mogu da verujem. Čoveka koji ne može da pogodi vrata, vi terate da polaže ispite. Dobio je 7. Dobio je ocenu 7. S onako oštećenom glavom. Pa kad ste vi mogli da diplomirate sa potresom mozga, zašto ne bi mogao da dobije 7 sa frakturom lobanje? To je ta reforma univerziteta o kojoj se priča, pa da. Ja sam profesoru objasnila slučaj. Odlično, odlično, odlično. I sledećeg meseca, ako Bog da zdravlja, on će da diplomira. Pa dobro, mislim, izvinite, stvarno, za koga mi proizvodimo takve pravnike? Za koga? Šta će biti s našim pravosuđem? I ovo danas već znamo kako je, pa mislim, stvarno. A dok ne diplomira, ja ću da mu pomognem. Koliko bude potrebno, pa i materijalno. Gospođice Katarina, on ne traži nikakvu milostinju od vas. On samo traži novčanu naknadu štete koja mu po zakonu pripada. Ne traži on ništa od mene. Samo vi tražite, Gavriloviću. On novac ne spominje, samo vi pričate o nekom novcu. Pa normalno da pričam o novcu, jer s tom diplomom kojom vi iskukate na razbijenju glavu, on može se slika, razumete? Ko će da ga zaposli sa tim? Ja ću, Gavriloviću. Ima on jedan kvalitet koji ja zaista cenim. I kad diplomira, uzet ću ga kod sebe. Baš bih volao da čujem koji je to kvalitet. Iskrenost, Gavriloviću. U ovom poslu izgubila sam poverenje u ljude. A meni je potreba neko na koga moram da se oslonim i kome mogu da verujem. Čak i u svemu ovome što ga je snašlo. On nije ništa tražio od mene i nije me lagao. Dođite, Časko. Bolje vi razmislite o svom slučaju, mladi kolega. U životu se može uspeti i laganjem, ali to mora biti mnogo suptilnije rađeno i sa mnogo više veštine. Izvolite, Katarina. Ispratite gospodina Gavrilovića. Hoću. Izvolite. Hvala vam što ste me posetili, mladi kolega. Hvala i vama, prijatelj.